Čelnici zemalja jugoistočne Evrope na samitu podrške Ukrajini koji se održava u Tirani usaglasili su deklaraciju u kojoj podržavaju tu zemlju da istraje u borbi protiv Rusije. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je i na skoro održavanje Ukrajinsko-Balkanskog sigurnosnog foruma u Kijevu ili u nekoj od prestonica na Balkanu. Predsjednik Vučić kaže da je do sada imao najotvoreniji razgovor sa ukrajinskim predsjednikom, a iz Tirane je uputio i poziv vladi da usvoje preporuke ODIHR-a o izborima u Srbiji. Još jedna od vesti koju ćemo komentarisati je da je roditeljima ubijene dece u školi Vladislava Ribnikar 3. maja omogućeno da prate iznošenje odbrane roditelja Koste Kecmanovića. Javnost je, kao što znate, isključena sa suđenja koje će biti održano danas i sutra. Aleksej Navalni biće sahranjen u Moskvi sutra. I ovo ćemo sve komentarisati sa mojim gostima. Zoran Ostojić, novinar, i Aleksandar Timofejev, glavni i odgovorni urednik NIN-a. Dobro, ćao. Dobrodošli. Nismo se vidjeli 100 godina. Boga mi, 100 godina. 100 godina. To sad zvuči kao da imamo nešto baš mnogo godina, što i ne baš mnogo tačno. Ali se stvarno davno nismo vidjeli. Pa da ti čestitam ovako i uživo. Je li to vruć krompir? Pa, kažu da jeste, ali šta ja znam, znaš. Dugo sam ja u ovom poslu, tako da svašta sam prošao. Bilo je mnogo vrućih krompira, jel? Bilo ih, da. Tako da... Uživam ja, moram da ti kažem. Dobro, da. Bar za sad. Kad kažeš uživam u ovom poslu kojim se svi bavimo, kakva treba da bude atmosfera da bi moglo da se uživa? A kako ti kažem? Stalno je roller coaster, znaš, onako, stalno se nešto događa i to, ali ja nekako uživam u tome, evo već 30, nemam pojma, 7 godina, sad u zadnjih 8 godina sam bio radio televiziji Vojvodina, divna kuća, na divnom jednom poslu, bio sam šef sektora integrisanih komunikacija, znaš, ali to je malo sa strane, to nije direktno program. Dobro. I onda ukapiraš da... Ti nedostaje. Meni to, znaš, malo ti nedostaje adrenalina, malo ti nedostaje dinamike i svega toga, tako da, ne znam, eto sad, odjednom ponovo sve novo... Ali dobro je. Ali nije loše. Ali je li to, koliko si ti sad već u jutarnjem tanjuga? Godinu i po dana. Tako je. Da. I isto se sećam kada smo pričali o tome kako bi bilo dobro da se vratiš tom poslu, ti si govorio, nisam siguran ni da li mogu bez njega, ni da li mogu sa njim. Malte ne. Slažem se. I evo, posle godinu i po dana, kada bi te pitao, recimo, evo, Timofejev kaže, jel jesi se pokajao? Kako je vreme za ovaj posao? Nisam se pokajao. Kako da kažem, imao sam vremena. Bolje da vodim program nego da idem kao sintetičar. Odnosno analitičar, neće da me potpišu kao sintetičar. Iako si to tražio, da. Iako sam tražio, kaže, ne može to, ne postoji. Nego ti pominjaš, stalno pitaš ga za vruć krompir. Ja mislim da taj... Krompir je manje vruć nego ovaj. Kako si znala? Da. Jesi znala? Naravno sam znala. Naravno da sam znala. Ali evo, meni je drago kad vidim Sašu. Ali pokaži naslovnu stranu da bi smo ne videli. Pa ima neko veći vruć krompir. Da, da mi Saša sad vidi. Podigni malo, podigni, ne vidi se. Da se vidi, u stvari, vruć krompir u Vučićevoj čorbi, šta će Srbija sa Milanom Radojičićem, to je naslovna strana. Mislim da je njegov vruć krompir mnogo manji nego ovaj. Definitivno. A što se tiče toga, počeh, drago mi je, jer se sećam kad je došao u studiju B, pa je bio neki test da vidimo kako on to radi s terena. Da se javi program kao lutujući reporter sa stanicama koje su imale 20 kila tada. I 3 metra antenu. I ko te vodio? Ti si me vodio, istina. Ajde sad da se javiš iz onog parka kod ekonomskog fakulteta i da ispričaš nešto o tom parku. Da. I?
ništa bude primljen, nego ga, nego je... To je bilo za prijem za stalno, znaš? Za stalno. Ovaj konkurs za prijem za stalno, pa sam bio honorarac neko vreme i onda se prijavilo tu još... Koliko godina si bio honorarac? Pošto to danas ne postoji. Nije pretjerano. 3,5 godine sam bio honorarac, a bilo je ono... Ali tad je bio zakon da ti moraš da završiš fakultet... Nije bio zakon, nego praksa studija B. Studija B. Boga mi, ja mislim da to je bio zakon i ono, mnogo šire, da si kao novinar za stalno mogao da budeš primljen tek kako imaš fakultet. Onda meni, ja sam počeo raditi kao absolvent, pa godinu dana dok sam diplomirao, tako je, pa dobro, 3 godine, to tad je bilo ništa, pa po 12 godina su ljudi honorarci. Tad je bilo to ništa, tako je, a danas, ja ne mogu da zamislim da nekom mladom novinaru kažeš danas... 3 godine ćeš raditi kao honorara. Imali smo mi, zaboravio se, Saša, imali smo koleginicu, Desu Čavić, koja je radila 11 godina. Pa rekao smo, 11 godina. Nikad nije završila fakultet. I direktoru, mislim da je bio Dragan Marković, se smučilo da je vodi kao honorarac i promeni interne akte, napiše da može novinar da bude sa srednjom školom, primi Desu i odmah vrati fakultet. Jesu, tražilo se formalno i formalno obrazovanje se u toj doba tražilo. A on je malo, kaže, oteglo se to njegov honorarni status, što je imao problem sa zadnjim ispitom. Kaži pošteno. Kaži. Sa diplomskim, dobro, pa nemoj sad da otkrivamo ljude. Ne, meni su, ja sam završio opštu književnost i teoriju književnosti i sada, tada su mnogi moji profesori bili ljudi koji su posle bili i sada su veliki političari, ozbiljni i tako dalje. Tako da, to ostaje znao. Taj jedan je bio mnogo... Mi se baš jako dugo poznajem. Mnogo je bio strog taj profesor i kinio ga je. Jedan, da. Ali da, sve smo mi to lepo završili. Pa moraš da nam kažem. Ne, ne, pa dobro, sa Vladetom Jankovićem bilo nekih nesporazuma toko mog... nekoliko godina studiranja i tako dalje. Čekaj, koja je to godina? 87. 6. 8. Pa ja sam diplomirao 89. Mislim, da. Pa tad si primljen. 90. Tako da, ali smo posle, baš zbog toga, postali odlični... Naravno, na kraju su sve izgledila. Saradnici, što kaže, i sa zadovoljstvom sam ja njega više puta intervjusao, ali on je rekao da je sa zadovoljstvom dolazi u mojem. Pa kaži, bre, kinjio te, bre, obarao. Pa uvek, pošto, pa imamo... Bio je strog, pa ne, nije samo tebe imao, na tebe imao pik. Lako je to reći, bio je strog, treba biti strog i pravedan, znaš? A ne bi sad... Da, ali ta pravednost danas... E, ajde, kad smo kod pravednosti, pričat ćemo o Tirani, ali me interesuje ovaj izveštaj Odira, pošto su u svim medijima maltene vrlo slični naslovi. Ne znam, opozicija čita izveštaj Odira na jedan način, vlast ga čita na drugi način. I stvarno, pošto mi svi imamo taj izveštaj Odira, a znamo engleski, jel? Znamo i da ga čitamo. Znamo i srpski, ima i na srpskom. Ima i na srpskom, da. Ima i prevedeno, ali ako imamo tu dozu nepoverenja, da, možda nije prevedeno, pošto ovde su, mi smo u teorijama zavere neverovatnih razmera. Dakle, ako ga čitamo na engleskom i pročitamo ga, kako ga evo ti tumači? Pa ja ga, da ti kažem, nisam čitao ono detaljno, sad tačku po tačku. Dobro, si čitao one važne tačke, da. Pa naravno da sam čitao, mislim. Znaš, to je taj diplomatski jezik u kom se vidi da tu, kako kažem, zbora nema, da nešto nije bilo okej, da izbori nisu bili okej, čim ima koliko ima 25 tačaka o kojima se govori. Ali s druge strane, ja mislim da su mnogi očekivali da će to biti sad rečeno onako rezolutno, tražimo istragu, tražimo, ne znam, poništenje izbora. To se nije dogodilo, niti je bilo za očekivati da će se to dogoditi, to je taj diplomatski rečnik koji funkcioniše na tom nivou. Dobro, ali kad uporedimo, recimo, izveštaj je Odira od prethodnog puta i tad smo mogli da zaključimo da nešto nije bilo okej. Dakle, nikad ne postoji izveštaj Odira koji će da kaže, fantastični ste, ovo je bilo ni za jednu zemlju, ga nismo pročitali. Pa verovatno ga i nema nikada. Da, kao, bilo je, evo, u ovoj zemlji je bilo fenomenalno. Da, da. Dakle, to ne postoji. Ali, čemu ovaj izveštaj Odira služi za domaću javnost? Jer s jedne strane imamo... A vidiš kako svi su zadovoljni. To je meni otprvo neverovatno. Svi kažu, evo, i stavljamo tačku na to. Ana Brnabić na jednu tačku, Marinika Tepić na drugu tačku. Tako da, otkud znam, ja ne znam šta će to da sad donese. Znaš, da li će to... Meni je to zanimljivo. Vidjet ćemo šta će biti trećeg.
Pa to je najzanimljiviji. Znači, beogradski izbori, to će da bude neka reakcija na ovo šta stvarno znači ta izveštaj ODIR-a i šta se sad može očekivati, jer kao on sad ide ponovo u Evropu i Evropa će doneti neke mere, navodno. Jel? Pa dobro, pitanje, da. Ali, pa zato kažem, navodno. Da, ali ja razmišljam, kažu vam, kada smo već počeli o novinarstvu, kažu vam, dovedite dve strane pa da vidimo šta je istina, jel tako? I sad kada bismo dve strane, u ovom slučaju i vlast i opoziciju, stavili jedne preko puta drugih i njihove izjave, kao što su mnogi televizijski dnevnici to i napravili, stavili izjavu sa konferencije za novinare Ane Brnabić, stavili izjavu Marinike Tepić, kao što kaže Timofejev, imamo dve tačke, i šta zaključujemo iz toga? Zaključujemo da su i jedna i druga strana u predizbornoj kampanji. Eto, to zaključujemo. Za beogradske i opštinske izbore. Pa dobro, i ovdje predizborna kampanja stalno traje. Prosto nije ta izveštaj i ono što vrlo sličan i preliminarnom izveštaju. Da, oni jesu diplomate, a oni poslanici Evropskog parlamenta su političari. Diplomate govore diplomatskim jezikom. Nikada oni neće napisati da je bilo krađe. Nisu to napisali. Prema tome, da je bilo nepravilnosti, nepravilnosti. Meni je interesantna jedna metafora koju diplomate, mislim, da ne upotrebljavaju tako često. Otprilike ovako parafraziram i mislim da je to suština tog, sa moje tačke gledište izveštaja. Teren je nakrivljen na jednu stranu, te se nije mogla praviti razlika između vladajuće stranke i države. Mislim da je to formulacija koja na neki način onako diplomatski kaže ono što su ovi tražili, mislim, proglas, da predsjednik države ne može da nosi listu. Dobro. Ne piše tako, ali u suštini. Dobro, ali ti tako tumačiš. Jel? Tako može da se tumači. A to je uvijek tako, isto, tako može da se tumači. Da, pa dobro, ali zato i razgovaramo. Tu piše, izgubila se razlika između države i stranke. Pa ne piše baš tako. Pa piše, što je suprotno članu 5 neke konvencije OEPS-a iz Kopenhagena iz 1991. godine. Komisija će odlučiti. Komisija, Evropska komisija, ima rezoluciju Evropskog parlamenta, koja je za nju važnija, jer ona i bira. Parlament bira komisiju. Sad ima ovaj izveštaj ODIR-a i sad ćemo vidjeti, kako da kažem, šta će oni odlučiti. A šta ćemo vidjeti? Pa šta će oni reći? Vi šta? Vi ništa. Idemo dalje. Pa dobro, da, zato... Ovaj izveštaj stavlja, po meni, tačku na ove izbore. Opet tačka, vidiš? Eto. Nego, kaže, ima preporuke koje do sljedećih izbora... Treba da se ispravi. Jest. U 25 tačaka i kaže, premijerka isto kaže da ta izveštaj OEBS-a stavlja tačku na laži o krađi izbora. Kada kažemo tačka, mislim, šta je tu zbunjujuće? Ok, stavlja tačku. I to znači, kad stavimo tačku na nešto, znači stavili smo tačku, idemo na sljedeću temu, ovo nam više nije tema. To znači nastavak našeg evropskog puta i eventualno one ružne stvari koje se pominju u rezoluciji Evropskog parlamenta, zavisit će od brzine usvajanja ovih preporuka. Čak je to i Escobar, koji objektivno nema veze sa Evropskom unijom, rekao vlada će biti mi priznajemo vladu kao legitimnu, ali tražimo da se ispune ovaj preporuke ODIR-a, kao da je on imao ovaj ODIR pre nas, izveštaj. Naravno, pa dobro, ali se ne sjećam, mislim, nije tu ODIR baš ni tako kratko. Dakle, oni su došli na poziv vlade Republike Srbije da prate izbore, koje je bila to, 2019. godina, recimo. I dakle, ako su došli, pratili, imali preporuke, oni i sada kažu, vlada je usvojila deo preporuka od prošlog puta, ostalo je da se usvoji još nešto. Dakle, manje je tih zamerki, ajde tako da kažemo,
sada nego što ih je bilo. Ali u atmosferi koja je trenutno političkoj, da li mi sada to sve doživljavamo mnogo strastvenije, mnogo važnije? Dakle, nikad nismo ovoliko pričali o ODIR-u. Ja verujem da sad kad bi se... čak i ODIR kaže u svom izveštaju da je politička scena ekstremno polarizovana, da se koristi vređanje i tako dalje. Sve to kaže ODIR. Kaže, pominje i biračke spiskove u jednom opet diplomatskom maniru da treba vratiti legitimitet spiskova kod građana poštujući i zakon o privatnosti. Ne možeš da staviš, da objavljaš matične brojeve, adrese ljudi i tako dalje. Ali s druge strane i hvali RIK, što je isto bilo... Koga hvali? RIK, Republičku izbornu komisiju. Republičku izbornu komisiju. Pa ne znam šta sada ti kažem. Pa dobro, ali... Ne znam kako stojimo s ovim spiskovima, s ovih silnih adresa, s ovim arenom, sa svim tim, znaš, što je činjenica da je bilo vidljivo i da se dogodilo. Ne znam u kolikoj meri, ali ono, i ostaje, ja stanem blizu arene, ja se prošeto kad su bili izbori da vidim kako izgleda, da je bilo, bilo je. Da nije bilo baš 800 autobusa, naravno da nije bilo na... Na jednom mestu, znaš. I sad to je sve što se pominje sad u toj jednoj diplomatskoj reči što kažu. I s druge strane sad zaočekivati da imamo šta će da bude, šta će biti dalje od svega toga. A šta bi moglo da bude u dva scenarija koje možemo da imamo za 3. mart? Evo možeš čitati Ninu to. Pa i pišete o Ninu o tome, da. Ali, dakle, tog 3. marta ćemo u stvari, a mislim 3. mart je tu. Nije 3. mart, treba da bude sutra. Ne, 1. mart. Preksutra. Sutra, boga mi. Sutra. Šta je, danas je 29. Danas je 29 i znam zato što sam... Petak. Ja imam tu paniku da je meni broj izašao između ODIR-a, kad smo bili u štampi. Pa to si i pisao u uvodnoj kolumni, to mi je jako interesantno. Pa jesam, stvarno, mislim, pa kao onako. Kao da se pravdaš, pa čekajte. Četvrti broj koji uređujem, znaš, i događa se da na dan, kad broj više nije kod nas, kad je u štampi, treba ODIR da saopšti. Dobro, saopšteno je večer, a nije ovaj... N1, ne znam, i Nova S su pustile informaciju, što je bilo za očekivati da će se dogoditi koliko god Ana Brnabić iznenadila. Pa koji god da su pustili, znalo se da će nešto izaći u javnost, da je to za očekivati. A sutradan, znači danas je Nin izašao, a sutra bi trebalo poslednji radni dan je kao, doduše može i u subotu i u nedelju po zakonu. Dakle, za sutra je zakazan nastavak sednice Skupštine grada, a u stvari ja kad kažem 3. mart, to je poslednji dan. Poslednji dan kad po zakonu mora da se formira ili da se ide na nove izbore. Tako je. I zato sam i rekla 3. mart, jer verujem da mi do 3. marta nećemo znati. Pa znaćemo sutra. Popodne. Misliš? Da. Pa što bi čekali 3. mart? Sutra će biti jasno. Vučić je rekao da on sutra popodne ima vremena, da kad završi s ovim obavezama, da primi ljude iz Srpske napredne stranke i da porazgovara sa njima. Zahvalio im se što slušaju njegovo mišljenje. Iako je samo običan član. Tako je, tako je. Tako da, i ja mislim da bi verovatno moglo se desiti da to bude sutra. Pa već se pominje datum. Ali potpuno i sve jedno. Već se pominju datum i u aprilu. Da. Da, pominje se prvi datum. Pa da, prvi datum kad bi moglo je 17. april. Ako uzimamo u obzir ona sve vremenska rokove. Pa ja ne znam kad su nedelje, kad su uvijek izbori u aprilu. 28 minus 7, mislim, 21. 21, 21. Dobro. Ili 28. kad treba da bude maraton, koliko ja znam. Pa maraton je subotom. I kada se spajaju uskršnji i prvomajski praznici. 6 dana neradnih. Pa dobro, kakve veze ima, pa valjda nam je važnija država nego praznici, jel? Ako hoćemo da glasamo. Ne, takvi su rokovi, takav je zakon. Dobro, okej. Ovo, šta ste joj kažem, sad će biti interesant. Aj, sama se smeješ, što si rekla. Pa dobro, ali pa zato što, kome je bitno, neka ne odmara, jel tako? Pa dobro, ali nesporno je da će biti manja izlaznost, eto, to već možemo da kažemo, jel tako, ljudi će otputovati. Pa možda i neće. Možda će otkazati priliku da izađe za razmane. Od toga, zato što im je važna država. Pa i kako im je važna država će... Pazi, grad, to je za Beograd sam. Grad. Da, grad. Tako je, grad. Dobro, ostaće neki. Pa
kakve veze ima, nego ovo sada važnije, komisija, ovo što su pričali, istraga i tako dalje. Ma ne, vrati mi se na beogradske izbore. Pa će li biti pod sadašnjim uslovima ili će neke preporuke ODIR-a morati da se ispune dobro? Za beogradske izbore, ako budu bile i kako mogu se ispune za oko kratko vrijeme? Ne znam, ne znam. Komisija će, čini mi, zato mislim da je zadnja reč komisije. Možda ona, pošto u rezoluciji Evropskog parlamenta piše ekspertska misija u saradnji sa vladom Srbije. Ne piše da dolaze neki detektivi, istražitelji i tako dalje. Dakle, ako opcija A, oni kažu šaljemo ekspertsku misiju da vam pomogne da ispunite ove preporuke, mi kažemo može, opcija A, opcija B, mi kažemo ne može. E, onda to zavisi šta će radi opozicija. I druga, kako da kažem, opcija je ne šaljemo, možete vi to sami. Možete li sami? Možemo sami. Dobro. I? Pa i onda vidimo šta će da se desi. Dobro. Ako prema najavama vladajuće stranke postoji opcija da se formira vlast, od kad smo mi postali sad... Gradska. Gradska. U gradskoj vlasti pričam. Od kad smo mi sad postali takvi... kako to uopšte i da ocenim kakvi smo postali... Pa, legitimisti. Pa otprilike, da. Nekako nam, setite se, posle 5. oktobra, nije nam smetalo kada je Dačić prvi put manjinski podržao vlad. Ali cela partija, grupa, znači, svi poslanici, svi su ušli, partija, u tom je fora. Partija preuzima političku odgovornost za menjanje strana. A ovde imamo pokret od kojeg zavisi... Pa, imamo neke ostatke ostataka. Dobro, šta god da imamo. Imamo neki pokret od kojeg nešto danas zavisi, je li tako? Koji pokret? Pravi ili prvi? Prvi ili pravi? Neki mi danas. Mi glas iz naroda, je li tako? Znači, to je grupa ljudi... A nema nazad Srbija iza, imamo i to. Ali čekaj, to je grupa ljudi od kojih danas... Je li tako? Zavisi budućnost grada. Bila grupa ljudi. Bila grupa ljudi. Sad ima tri grupe ljudi, po dva. Tako je, da. Vesela družina, ja sam to tako nazvao ovom uvodniku. Baš tako nekako ispada. Nije, Jovana. Slušaj. Prvo, nemoj da ideš toliko daleko. I prošli izbori, kad je bilo 55-55, je li tako? Pa na ponovljenim izborima... jednog su dobili naprednjaci, Vučić je odmah rekao da... To nije legitimna vlada. Ne može da se vlada sa 56. To znači da niko ne sme da se razboli da ode na službeni put. Nikada, ja sam bio poslanik u dva mandata, nikad nije došlo 250 poslanika u Skupštinu. Nikad. Uvijek je neko bolestan, neko ima neki... Dobro, tako je, ni na jednom radnom mestu nikad tu nisu svi zaposleni. Pa, sve je okej, okay, razumijem što hoćeš da kažeš. Pa dobro, i nije samo to, nego zna se nekog reda, ono, pa, kao, ili ulaze sad i drugo, svi, bili su izbori, oni ili... su glasali za tog Nestorovića i za ekipu koja je bila sa njim. Sad su oni podelili kao na tri. A Šapić kaže, kao... Nestorović ima legitimitet, što u principu pa i jeste, tačno. Pa znam, ali kažu ovi sad... od kojih se Nestorović odvojio, da on nema legitimitet, jer su oni... Tu od koga odvojio, ne. Jer su oni ti koji su priča, danas mi glas iz naroda. On se od njih odvojio. Da. Oni su glas iz naroda, oni su pravi. Nema veze, Nestorović je tu bitan. Iako Nestorović neće da glasa... Pa, da, ali pravno formalno nije. Pravno, formalno nije. Pa, znači, legalna bi bila gradska uprava. Opet je ono što mi mislimo legal, da je... Ali da nije, nije legitimna. Nije legitimna. Prosto legalna, praviš razliku, sve je to... Ma pravimo svi razliku, nego hoće ti kažem, ti imaš s jedne strane Nestorovića za kojeg mi mislimo da je taj koji vuče taj pokret, jel tako? Odnosno koji je povukao. Budimo realni, ono šta. Pa dobro, ali to je na osnovu... Jesi čula za nekog od ovih drugih? Pa jesam. Ali nije bitno šta... Pa ne, jesam, mislim, generalno smo čuli za većinu njih, ali okej, jasno je da Nestorović vuče, mislim, jasno je nama, koji radimo u medijima, da vuče i najveću gledanost i tako da. Ali opet sve to nema toliko veze. Vi sad kažu sa veliki je pritisak članstva naprednjaka da ipak se izabere. To je sad davanje još jednog koraka kao mogućnosti da se ipak završi ta priča. Ja mislim da sve zavisi opet od ovog ODIR-a i šta se valja iza. Diplomatija je takva da
postoji na više nivoa sve vreme. I šta ti misliš da može da se desi? Pa ja mislim da će biti novi izbori i nadam se istima. Novi, ponovljeni, kako god se oni zvali. Gradski. Gradski, da, pa. Dobro. O gradskima pričamo sad. E sad, pošto idu i redovni lokalni izbori. To mora pa mora, da. To mora pa mora. E sad, da li će biti u isto vreme ili, pošto čini mi se da rokovi za to su malo kasnije. Da, da. I govorimo o opštinskim izborima gradskih opština u Beogradu 17. Bilo bi nekako glupo da ne budu u isto vreme. Zato se pominje čak, ja mislim, jun mesec. Da, e sad, teoretski postoji jedna, ajde da malo špekulišemo, bude kao izabran predsednik Skupštine. Bude izabran predsednik Skupštine. Predsednik Skupštine, to nije gradonačelnik. I onda se konstituisala Skupština. I onda kad treba da se izabere gradonačelnik, ne izabere se. Onda čini mi se i ta Skupština, iako je izabran predsednik Skupštine, ne funkcioniše i onda možda mogu da se pomere ti gradski izbori ponovni. Ali onda mora ono privremeno veće, ako je privremeno veće sastavljeno od nove Skupštine, onda bi praktično opozicija imala većinu, tako da teško da će to se desiti. Kako kaže Toma Fila, kandidat SPS-a za gradonačelnika, inače i najstariji poslanik koji je predsedavao sednicom, ako se svi pojave u sali 1. marta, odnosno sutra, to će biti znak da je dogovor postignut. Ako on dođe sam, ići će se na nove izbore. Pa to je rekao u danu kad je ono prošli put bio pokušaj formiranja. Ima i treća varijanta. Slušam. Pa čekaj, da si ti, na primjer, Srbija protiv nasilja, koji imaju, ne znam koliko, 40 i... 3, ja mislim. Da, 2 ili 3, dobro. 3, 3. 3, dobro, 4, 3. Moguće sa novim DSS-om imaju... Aha, dobro, neka bude 43. Kad bi tih 43 ušlo, to znači svi da se pojave, pošto glasanje mora da bude tajno. Dobro. Kako će oni znati da neko... I bude 60 glasova za predsednika Skupštine, kogo daje, Nikodijević. Kako će oni znati da neko od njih nije glasao. Znači, jedini način je da spreči Miloš i Srbija protiv nasilja da ne uđu u salu. Dakle, kad se bude videlo koliko će ih ući u salu, pa ćemo znati rezultat. Ako uđe samo Toma, ne, svakako. Ali ako uđe, zamisli, nekih 58. Pa makar bilo... Ja znam da ti voliš te teorije celog života. Mi sedimo... Da, da, pa 40 godina mi sedimo u različitim mestima i pričamo. Čekaj, stvarno, oni koji hoće da glasaju i koji su deo dogovora, oni će ući u salu. Ali oni koji... Neće valjda neko da uđe u salu pa da glasa protiv. Dobro, i? Pa to ćemo videti. Možda će ući u salu, ne samo Toma, nego 50-ak i nešto odbornika. Tada ćemo vidjeti da li ih ima 56, ako ih ima 56 ili 58, svakako da su ušli da glasaju za, a ne da glasaju protiv. Dobro. Razumeš? Razumem. A ti da bi sprečio svoje odbornike da pređu na drugu stranu, ti ćeš zabraniti ulazak. Ulazak, pa naravno. Znači, ako te neko ne posluša, ulazi unutra da obavi posao. Dobro, jel misliš da će biti novih gradskih izbora? Da, da, bit će. Bit će, jel? Bit će, prosto... iz izveštaj ODIR-a i izveštaj rezolucije Evropske komisije. Neobavezujući. Da, da, neobavezujući. Ali kad komisija bude donela svoje mišljenje na osnovu ta dva dokumenta, onda ćemo vidjeti koliko je neobavezujući. Ali to je jedan elegantan, kako da kažem, izlazak iz ove rašamonijade. Izbori nisu bili... Da, baš da je eleganta nije, ali drugog nema tako. Trećeg nema. Ali šta će nam novi izbori doneti? Dakle, ako pričamo o toj polarizaciji političkih strana u ovom javnom diskursu u kojem mi svi funkcionišemo, da li, iako su nam razni analitičari, sintetičari objašnjavali u prethodnom periodu, da se u stvari ide na nove izbore, da bi se smanjila politička tenzija u javnosti koja postoji između suprotstavljenih strana. E, sad vidimo šta smo dobili posle izbora. Novi izbori, jel mogu da smire tenzije? Dakle, dokad se... Pitanje je uslova. Pitanje je da li će biti ispunjeni uslovi, određeni bar uslovi. Pa, eto ti, otvaranje RTS-a. Znam, ali RTS, jeste recimo gledali sinoć Oko?
Imali ste Ćutu i Bulatovića. Pa ne, ali mi svi, kad pričamo o RTS-u, ja se često pomislim da mnogi ne gledaju RTS. Mislim, na RTS-u ima... Znam ja da ima. Samo je pitanje koliko ima. Znači, to je sad pitanje ono i u vestima koliko ima i sve ostalo. Pa evo ti recimo dnevnik... Nemamo da se praviti sad baš da smo mali. Ne, ne, ali evo ti recimo dnevnik juče RTS-a, kada pričamo o izveštaju ODIR-a, dakle oni puštaju, znaš kako se pravi VTR, pa puštaju, ne znam, ima off, novinar čita izveštaj ODIR-a, ddd. Prvo ide izjava Marinike Tepić, na izjavu Marinike Tepić ide izjava Ane Brnabić, i sad neko ko, jel tako, je došao recimo u Srbiju posle dve godine, rekao bi, vidi ovo RTS stavio... Šta je ovo, majku moja? Stavio oni za opoziciju. Pa mislim, sad, jel me razumeš? Nije možda na RTS-u... Znaš, možda je to prvi korak, kao i jedan od prvih koraka. Dobro, i otvori se RTS. Pa to je kažu, nismo bili dovoljno. Stvari, znaš. Jel tako? Šta kažeš? Pa kaže, opozicija u jednom trenutku nije nas bilo dovoljno. Bili smo, okej, nekada je bila priča, ako te stave u Jutarnji, kao da su te kaznili. Pa onda u jednom trenutku Jutarnji bio kao samo da stignemo do Jutarnjeg i oslobodili smo. Pa dobro, rejtinzi su čudo, znaš. Jeste, ali... Znaš šta je gledanije, ja? I šta je najgledanije? I šta je najgledanije je jedina tema. Dakle, dnevnik RTS. Pa najčešće. Najčešće najgledanije, ja? Dobro, ali ja kućemo pošteno, dnevnik RTS-a uopšte nije baš rđav. Daleko je odrđao. Ja kad hoću minutaža, kad gledam, kad hoću nešto stvarno da, kad ima neka dilema, onda neću da gledam dve različite, uslovno rečeno, uređivačke politike, jer kao što i piše u izveštaju ODIR-a, to je slično ili isto, onda pogledam RTS, to mi je nekako najviše straight i blisko nečem što je pokušaj da se bude objektivan. Ali u izveštaju ODIR-a je interesantan, jer tu kaže ove preporuke, neke preporuke, ili dosta njih, moraju zajedno da radi vlast i opozicija. Čini mi se da kad dođe do tih razgovora, da ide ka tome da, ako neće da idu kod predsjednika na konsultacije, ok, neće biti u vladi, pa ih baš briga ko će biti premijer, da. Ako im je stalo da se preporuke primene, morat će da sednu zajedno za sto. A jel to vidiš kao mogući scenar? Da, vidim. Da, pa dobro, zato što smo pričali da je to nemoguće i posle prethodnih izbora, pa onda kad je došao... Preporuke da to rade zajedno. Tako je, kada je došao Đilas na razgovor, tada je Đilas bio za deo opozicije izdajnik. E pa to je teško razumljivo, moram priznati, znaš, ta polarizacija do te mere da ti kao bilo kakav kontakt da imaš sa drugom stranom, ti si izdajni. A posebno što je bilo 55. A logično je da dođe da kaže Đilas Vučiću, pa nećeš valjda da formiraš sa 56 većinu. A on mu rekao, formiraću, ali znam da to nije u redu, zato imamo izbore za godinu dana. Šta je tu sad sporno? Za deo opozicije talibanskog usmerenja. Pa ne znam, ja sam bio u Severnoj Irskoj davno, pre 20. godine. Znaš, oni su ratovali tamo, bacale se bombe mrtvih koliko hoćeš i na kraju kad su seli konačno u parlament, sedeli su pripadnici jedne i druge zaraćene strane i funkcionisali. I meni, ja gledam to sa galerije, meni pokazuje sad jedan Britanac na ove Irce koji su u tom lokalnom parlamentu, gradskom tamo, ovom, Severne Irske. Kažu, više onaj ministar, ne znam, obrazovanja, 4 napada jer je toliko bombi, ovaj toliko, ali na kraju je došlo do toga da se podvuče crta i da se uđe u politiku, jel da, u priču. I oni su tamo funkcionisali, a sad je tamo promenjena vlast. Nije bitno, samo govorim kao primjer, jel, razgovarati se mora, pa zato se, mislim, zato to postoji, zato je skupština. Crnu Goru, pa još pre 10 godina, u ono vreme kad je Milo bio neprekosnoven, ali polako mu, kako da kažem, polako ga je izdavala snaga politička. Oni su se dogovorili da pred izbore, ne znam, posle to rešenje Pribe primeni u Makedoniji, opozicija ulazi u vladu i čak drži ključne resore koji su bitni za izbore. Malo ljudi zna, na primjer, 2016. kad je bio onaj pokušaj državnog udara ruski protiv DPS-a, ministar policije je bio iz opozicije, iz Mandićeve koalicije, Kneževićeve i tako dalje.
Dakle, politika se vodi političkim sredstvima. Kada je 55-55 onaj ko je, kako da kažem, predstavnik jedne 55 i ove druge polovine, što ne bi seli da vide šta da rade. I po meni ono što se dogovorili je bilo, ok, jeste, ovo je nelegitimno, legalno jeste, nelegitimno, idemo za godinu dana na izbore. I eto, dođe su izbori malo ranije. I sad je slična situacija. I tako možemo u nedogled da idemo. E, ali ne, mislim da će izbori, neće biti identičan rezultat. Dinamično je u Srbiji. Da, ti to, šta ti garantuje da neće biti sličan rezultat? Pa prvo je se, jer se mi pocepao. Pa dobro, ali vas dvojica, malo pre ste mi objašnjavali da je Nestorović taj koji sve vuče, Nestorović će da ide na izbore, on će da povuče za grad ono što... Hoće da ima šest odbornika, 10 odbornika ili 3 odbornika. Vidiš da se ovde radi o jednom, 2 odbornika. Pa znam, ali opet ćemo pričati onda o legalitetu. Pa ne znam, ovo je drugo rješenje. Pa ne znam, ali vas pitam, do kad? Čekaj, u Bugarskoj su imali izbore, imali su 4 izbora u 2 godine. Ne mogu da se dogovore, a narod glasa slično. A ovde, ako ćemo pošteno, ako bude tokom 28. bit će mnogo manje izlazno, sama činjenica će doneti drugačije rezultate. Pa pitanje je onda šta se... Da pređe cenzus. Šta se događa sad s ovima koji su dolazili, kako kažu da su dolazili, a postoje i dokazi, nepostojeće adrese i tako dalje, jel? Ima kod tebi u komšiluku zgrade koja uopšte ne postoji. Ne znam. A 120 i nešto. U Levar Arsenija Čarnovića 1, pa nema, ne postoji ta adresa. Ali ima, stoji nešto ljudi koji su upisani tu, bilo je u Ninu, u prošlom broju. Ove, pravili smo mi istraživanje. Sa tvog biračkog mesta? Je li to tvoje biračko mesto? Moje nije, ali tvoje možda i jeste. To je bliže tebi nego meni, sad pričamo o Novom Beogradu, gde živimo obojicu relativnom kraju. Neće biti isti rezultati. Umeđu vremenu će se formirati republička vlada. Umeđu vremenu ćemo saznati mišljenje komisije. Šta se radi da bi izbori bili bliži onima kojima kakve treba da budu u zemlji koja zvanično hoće da bude članica Evropske unije. Prema tome, nema drugog načina nego izbori. Onda tu je i Kosovo, tu je i vruć krompir. Da, i onda da se vratim, samo da se vratim u stvari na početak našeg razgovora, na tvoju konstataciju. Dakle, izbori u uslovima promenjenim na osnovu izveštaja ODIR-a, za šta nema vremena, opet neće nekome odgovarati. I zato vas pitam, do kad? Pa možda neće sve moći da se... Ali nešto će morati da se uradi. I pitanje dobre volje, da li hoće da se uradi? Da li hoće. Jednostavno, sve se svodi na to hoćemo li mi da idemo u Evropsku uniju ili nećemo. Pa dobro, kako tebi delo, evo recimo juče Tirana, hoćemo li mi u Evropsku uniju ili nećemo u Evropsku uniju? Ovo juče, mislim, okej. Pa dobro, uspeo je Vučić da izbaci te sankcije i malignitet Rusije. Država Kosovo, nego je petorka. Da. Nema države Kosovo, da, u toj deklaraciji. Nego šestorka, čini mi se. Šestorka, da, 5+1, izvinim. Ovaj, video sam se Zelenskim, koliko shvatam sad, više nije tajna da mi isporučujemo nekima, Turskoj, ne znam, Mađarskoj, kome god, ovaj... Također možete pročitati u današnjem NIN-u tu temu. Ona stiže tamo prema tome. Kako ti kažem, ako me pitaš da li je ono u Tirani juče nešto što je u korist ili na štetu evropskog puta. Jer jedno je evropski put, drugo je članstvo. To su dve odvojene stvari. Zemlja se ne menja članstvom, nego putem. Dobro, ali nisam mislila da je bilo šta na štetu. Mislila sam da li ono juče u korist evropskog puta. Jeste. Zato što smo shvatili da u stvari Ukrajina sada zajedno sa Zapadnim Balkanom se kreće tim nekim, je li to prečica? Pošto Ukrajina ide prečicom. Pa ide prečicom. Da li je prečica ili ne, ali jeste nešto što je dobro, mislim kako kažem. Vučić se mnogo bolje bavi spoljnom politikom nego unutrašnjom našom.
nekako ovde bi mu čovjek mogao svašta zameriti, a za spoljnu politiku kako je vodi, vodi je ono, najčešće drugačije za tamošnje prilike. Misliš to što dve godine nismo otvorili ni jedno poglavlje? E pa to je, ali opet je to vezano u dobroj meri i sa unutrašnjom politikom, složit ćeš se. A i sa spoljnom. A i sa spoljnom, dobro. Posebno s Kosovom, ali u suštini je sljedeće. Često se ovdje čuje kako 80% ljudi je protiv Evropske unije i tako dalje, ako je uslov Kosovo i to, šta će nam ta Evropska unija. Međutim, često oni koji dobiju poverenje građana na koliko toliko legalnim izborima, poštenim i fair. Naprimjer, digresija. Ovdje lepo kaže, dva uslova izbori treba da zadovolje, da budu slobodni i pošteni. Ovdje piše da su bili slobodni, a nisu baš bili sasvim pošteni. To ne znači da je bilo krađe, nego nisu bili pošteni. Sasvim kako bi trebala evropska zemlja da ima. Dakle, da li ćemo slediti većinu istraživanja javnog mnjenja u potpunosti ili ćemo slediti nešto što ti misliš da je interes države dugoročni, ako si u prilici da donosiš odluke kao što Vučić jeste. Ne, meni je samo, da šta je meni tu problem? Što mi svi imamo posmatranje iz našeg subjektivnog ugla. I šta je fair, i šta je pošteno, i šta je okej, i šta nije okej. Ja pitam samo ovde obojicu. To što će neko da kaže da je nešto pošteno, a što će neko drugi da kaže da je nepošteno, šta će nama to doneti? Dakle, gde je tu? Jer postoji objektivnost danas. Na osnovu te objektivnosti ćemo mi zajedno, dakle, nas u Srbiji ima 6 miliona, otprilike. Nas 6 miliona živimo zajedno. Družimo se i oni koji su za jednu političku opciju, i oni koji su za drugu političku opciju. Živimo zajedno, radimo zajedno i nadam se da svi zajedno nekako u ovoj zemlji želimo boljitak. Sve si to najlepše rekao. Divno to zvuči, je li tako? Ovo zvuči sve jako lepo. Ali, mi svi takvi kakvi smo u ovoj atmosferi u kojoj smo danas. Znaš kad kažu, ostavi u kući, rešavaj svoje probleme, prlja veš ne iznosi iz svoje kuće, pa onda spoljnom svetu se predstavi u najbolje mogućem svetlu. Mi to danas ne radimo, kao država. Misliš ovo što se žalimo Evropi, pa hoćemo da budemo deo te evropske kuće. Nema samo mi, Jovana. Ima mi i oni. Mi. To je... Srbija, tih 6 miliona, politička borba i tako dalje. Ali mi hoćemo u nečije društvo. Da, hoćemo još u veću kuću. Kao da hoćeš, na primjer, dobiješ American Express karticu i apliciraš. A oni kažu, mala ti je plata. A ti kažeš, stvarno ste nepošteni, nećete da mi date karticu. Oni kažu, aman, hoćeš karticu, imamo pravila. Šta je tu sporno? Hoćeš u Evropsku uniju, imamo pravila. Nećeš da poštuješ pravila. Ti u stvari nećeš u Evropsku uniju, samo pričaš da hoćeš interes, da samo naše pare. Nema pomoći, nema para, nema ovog, nema para. Jeste, ali postoji samo jedna razlika. Dakle, ako ste toliko pošteni vi iz Evropske unije, ko što kažete da jeste, i da imate jasna pravila, odnosno vi iz American Expressa, ako ćemo da prestanemo priču na to, znači, do toliko plata ne može American Express, od toliko plata može, ovo su ti uslovi. Zašto je onda moj komšija dobio mimo tih uslova mogućnost American Expressa? Ali da te mi da pitaš kad ti neš dobiti. Pa znam, ali... Da ti objasniš, a misliš na Bugarsku? Mislim i na Ukrajinu u krajnjoj liniji sada. Mislim i na Moldaviju. Sad ću da ti objasnim za Ukrajinu. Nemoj da mi objašnjavaš. Sad ću ja da budem oni. Da, ali nemoj da misliš da bilo kome to nije jasno. A evo, ja ću da budem oni. Dobro, nego ja te pitam... Šta ti nije jasno? Nažalost, jasno. Dobiješ karticu da kupiš proizvod kod njega u prodavnici. Ti hoćeš neki popust da dobiješ. Ne, ja neću popust. Da ti progledamo kroz prste za proglavlje 23 pravna država. Nema, ko si ti da meni određuješ koliki sam ja? Pa ja sam American Express. Pa znam, ali ti hoćeš meni da kažeš da se recimo... Evo, to ti je koda, pa sad teraš da idemo dalje. Znači, ja ti kažem, meni u primanje ulazi i recimo rentiranje nekog stana
za koji sam, ne na crno, nego za koji sam platila porez na rentu. Dobro. A ti meni kažeš, tebi to rentiranje ne priznajem, ali zato priznajem tvom komšiji. Ne, no, priznao bi ti American Express taj beli prihod, nemoj da pričaš. Jel bi? Pa bi. A, Ukrajina, vidi, isto kao i Kipar, a mnogo različito od Kosova. Zašto je ceo Kipar sa privremeno okupiranim delom... A ne ide u Kipar, ajde, idi na Ukrajinu. Poredi mi, hoću da mi uporediš onda kad mi već objašnjavaš. 141 nama. Zemlja je rekla da je ovo ruska agresija i da mora se povuče sa teritorija koje je zauzelo, uključujući i okay. Krim. Kada bi sada u Evropskoj uniji rekli, mi nećemo da primimo Ukrajinu u Evropsku uniju zato što je ona u ratu. To bi značilo da sused možda napadne zemlju koja hoće u Evropsku uniju i da je time zaustavi. Niko ne priznaje to i prosto Ukrajina... Pričamo o teritorijalnom integritetu Ukrajine, je li tako? Mi ga podržali. To bi i 140 zemalja sveta. Sve okej. Okay. I? Gde je naš teritorijalni integritet? Ako pričamo o evropskom putu, dakle mi na tom evropskom putu imamo sad, pošto pominješ poglavlja, i to kako mi nismo otvorili... Pročitaj ponovo Kumanovski sporazum i rezoluciju 12.44. Svakog vikenda Kumanovski sporazum, rezolucija 12.44 piše. Znaš ono kad, pa piše. Kad ustaneš pa onda on sve po tačkama. Pa piše. Pa dobro, stvarno. Šta piše? Pa da. Šta? Srbija se u tom trenutku 99. odriče suvereniteta. Dobro. To je vlast. I predaje vlast misiji, civilnoj misiji Ujedinjenih nacija i vojnoj misiji Ujedinjenih nacija, koje šalje Savet bezbednosti tamo. Civilna misija, piše u 12.40, ima obavezu da organizuje život na Kosovu, da organizuje izbore, ne Srbija, nego ta civilna misija, da razvija demokratske institucije. Dobro. I da prenosi na njih vlast. Na čijoj teritoriji? Na početku, na teritoriji SRJ. Dobro. Kada prenese vlast, svu vlast, kada on ostane bez vlasti, kao što je sada, kada tamo vlada, skupština, ustavni sud, policija i tako dalje, preuzmu potpunu vlast, u konačnoj fazi, citiram 12.44, da nadgleda. Sve je to pročito Ahtisari i rekao, nadgleda na nezavisnost koja je trajala nadgledanje do 2011. godine. Dobro. Prema tome, to je, sad razlika oko Kipra. A onda je stotinak zemalja, 90, uopšte nije bitno, ali 22 od 27 članica, priznalo to kao državu. Je li tako? Za razliku od Kipra. Sve da si ti u pravu, onda bi rekli Vučiću juče, znate šta, predsjedniče, uz dužno poštovanje stajaće država Kosovo. E, ne, zato što je njima stalo da i Vučić bude oko ovih drugih stvari Zelenski podrška Ukrajini. Znam, ali očigledno to baš nije tačka. A znaš kada će biti tačka? Ne, nije bitno kada će biti, ja ti kažem očigledno sad nije. Biće skoro. Ali očigledno nije tačka, jer ne bi izbacili. Ako uđe briselski evropski plan iz februara i njegov u 35 poglavlja. Šta će to značiti? To će značiti da pet zemalja koje nisu priznale Kosovo nemaju ništa protiv da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Dobro, jasno nam je. A ako one nemaju ništa protiv da neće one glasati za. Ne, ako može nek uđe. Mi nećemo njih da priznamo i ne priznajemo ih. Ali ako uđe, uđe. I opet ih možda nećemo priznati. Tada tih pet zemalja nama kaže, ako hoćete karticu American Expressa, odnosno... Čitaj Evropsku uniju. Da. Čitaj Evropsku uniju. Onda prema Kosovu mora da se ponašate kao mi. Ne kao ovi što su priznali. Ne kao 22, nego kao nas petora. I prosto tada smo mi pred dilemom. Hoćemo li ili nećemo. Ali znate šta, sve to što vi pričate, sve to tačno i tako dalje, to narodu, znaš, to je neka imaginarna priča, to mi, Kosovo, ovo. Ali evo na jednostavnom primjeru. Znaš, pre neki dan, što je ona devojčica što se bori u katama, u karate katama iz Srbije, osvojila drugo mesto na evropskom prvenstvu za senjore, inače ima 17 godina, znači nije punoletna. Prva je bila mala devojčica sa Kosova.
I prvi put se dogodilo da na pobjedničkom postolju stoje obe i da idu zastava Kosova, pa zastava Srbije kao drugo mesto. Devojčica je doživjela takvog toplog zeca. Ona ide u razred s mojom čerkom, inače pa znam, malo više nego što je to pisalo. Znači, ona je došla, vratila se sa srebrnom medaljom. Niko njoj tamo nije rekao ni popni se na postolje, ni nemoj da se popneš, ni odjednom se razboli, raznorazne stvari kakve su se događale sa nekim odbojkašima, šta ja znam, juniorima, i tome, o tome smo isto pisali, ovo je nova priča. Devojčica je došla i dočekalo je na društvenim mrežama ono, otprilike da ne govorim sad ružne reči, ti mala, bolje da se nisi vratila, treba ti uzeti pasoš. A zbog čega? Zato što je pristala da stoji na pobjedničkom postolju za drugo mesto na evropskom prvenstvu, iako je mlađa od seniorskih kategorija, a devojčica, prva je bila devojčica sa Kosova. I dizala se zastava Kosova. Zastava Kosova i zastava Srbije i zastava nekog trećeg. Ali, na primjer, kad je... Ali, pazi, ne postoji pravilo u tome, ali šta se događa? Znači, tu devojčicu sad ovdje dočekuje, mislim, ova moja čerka kaže, devojčica dolazi u razred, ne zna za sebe. Shvataš? Smakom. Ko je ono, mala, uspešna sportiskinja koja nije uradila ništa loše. Ali je to atmosfera koja ovdje postoji, između ostalog, se ono, i takvim pričama koje mi pričamo, pa to niko ne razume. To je licemerije. To je užas. Licemerije, jer pre nekoliko godina kosovska džudiskinja je osvojila zlatnu medalju u nekom, ne znam kako je bilo prvenstvo, u Moskvi. Dakle, ušla je u Moskvu, u Rusiju. Znači, Rusija priznaje kosovska dokumenta kad ikad. Pobedila i dizala se zastava Rusije. Tada ti, licemeri koji su napali tu devojčicu, ćutali su o tome. E pa to ti kažem, znaš. Ili, ne znam, Boža Majković, predsjednik Olimpijskog komiteta, kaže, pa mora da se takmičimo, izbacit će nas iz svega. Shvataš? Ali ne, mi nju dočekujemo na nož. Tako da, to je strašno. To ide ka onome kuda je krenulo 99. Prosto, mi to ne moramo da priznamo. Ovdje se ne pregovara o statusu, nego se položaju Srba i time da mi ne priznajemo. Mi ne priznajemo. Što kaže ovaj predsjednik Ruske dume pre nekoliko mjeseci, Kosovo je polupriznata država. Mislim da je to čak i najtačnija formulacija. Sa akcentom na država. Čak i ovi, kako se zove, putinoidi ovdje, kad kažu Kosovo je, dobro, putinofili, možda je to lepši izraz. Mada ima razlike. Kad kažu Kosovo je NATO država, čula si 100 puta to. Naravno smo čuli, dobro. Pa i oni kažu da je država. Da, razumijem šta hoćeš da kažeš. E, ali mi je samo interesantno, također sa, iz tih jučerašnjih izveštaja, interesantno mi je i to kako mi, u stvari, šta mi razumemo kao javnost. Mi, apropo ovog putinofili i putinoidi, dakle, šta mi razumemo... Ko su nama Ukrajinci? Uf, ko? Ukrajinci? Ukrajinci, da, evo. Misliš da su nam braće i prijatelji? Ne, ko su nama? Evo, sad recimo, treba da objasniš nekom Špancu. Kakav je, kojim odnosima je ukrajinski i srpski narod? Pa u prijateljskim uvek bio. Čak i to Ukrajina nije priznala Kosovo, slovenski narod. Ma nemoj, izađeš na Trg Republike sa ukrajinskom zastavom i ljudi ti donose... sandvič. Dobro, mogu završiti. A dobro, zato što mi za Kosovo, da, ne možeš od njega. Ne možeš. Mislim, to je činjenica da bi trebalo... I opet je ova propaganda i ovo ludilo koje je napravljeno od njih napravilo neprijatelje kao, zato što mi smo sa Rusima, ne znam, naš... Mi smo na ruskoj strani, jel? Kao, ili nismo? Na Putinovoj. Sad, mislim, ko smo to mi, prvo tako da kažemo, ono, taj jedan deo koji se bavi tom prljavom propagandom pro Putinovskom, da tako kažemo, je napravio tih Ukrajinaca kao da ono, znaš, a oni nisu priznali Kosovo, slovenski narod, taj gde gde se ratuje, tu su pravoslavci. Znaš, oni kažu, kao Ukrajinci nisu oni baš pravoslavci, jesu, taj deo je pravoslavni, ovi prema Poljskoj su ovi malo drugačiji. Tako da, ne znam kako je značilo pitanje, ali meni je to spasivo osnovno ono... Jezik je čak bliži srpski, kažu srpski i ukrajinski, dva najsličnija jezika ako apsrahujemo ovo. Više ih razumemo nego Srbi. I spasili nam jatove avione kad je počelo bombardovanje NATO.
Zašto to pitam? Mislim, i obojcu to pitam. Dakle, juče je predsednik rekao, verujem da ćemo nastaviti prijateljske odnose sa Ukrajinom, poštujući odluku Saveta bezbednosti od pre dve godine, a poštujući prijateljstva prema drugim zemljama istočne Evrope, uključujući Rusiju. Nakon sastanka sa ukrajinskim predsednikom Zelenskim, rekao je da je bio ovo najotvoreniji razgovor do sada o svim važnim temama. Jedna i druga zemlja se nalaze na evropskom putu. Govorili smo o teritorijalnom integritetu obe zemlje, o poštovanju povelje Ujedinjenih nacija. Govorili smo i o drugim važnim temama, inicijativama za mir i kako do mira da se dođe. Želim ljudima u našoj zemlji da kažem da kada izražavaju neke stavove protiv Ukrajine, da ja moram da kažem da to ne razumem. Razumem ja naše odnose i prema Rusiji, sve ja razumem odlično, ne razumem negativan odnos prema Ukrajini, jer Ukrajina nikada ništa protiv Srbije nije uradila. I to želim da kažem svim ljudima, da Ukrajina nije priznala ni nezavisno Kosovo i da su naša slovenska braća, kao što su nam slovenska braća i Rusi, i trudimo se da imamo dobre odnose. Zašto mi moramo stalno da se nešto objašnjavamo? Dakle, kako smo došli u situaciju da smo Ukrajincima zaboravili to da oni također nisu priznali Kosovo? Kako smo dozvolili da ta ruska propaganda, ako je to prava reč za ono što se dešava u Srbiji, apropo vaše malopređašnje priče, postane toliko jaka da je čitamo kao malte ne da je to državna politika? Pa mislim, ne znam. Neću da ti dam odgovor na to pitanje. Kako smo došli od toga, pretpostavljam, novcem. Je li tako jednostavno? Pa ne, ali medijima, to ti govorim, naravno. Ajde, kaži mi ovde na naslovnoj strani unazad dve godine bilo kakav pozitivan naslov, govorim o ovom šarenišu, za Zapad, za Ameriku, za Evropsku uniju. A kakav odnos imamo prema... A sem toga, kako smo... Samo ti kažem, to što je Vučić rekao. Ja bih ga podsjetio da to treba da kaže onima što dolaze u... Gde? Aktuelnosti. A oni će ti reći da su ovde, Vučić greši, tamo su nacisti. A kakav odnos imamo, razumem? Neonacisti nisu priznali Kosovo, ali to je samo fora. Oni su ipak neonacisti, zgazit će ih Putin. Dobro. E, ako je to tako, kakav odnos imamo prema Juliji Navaljnoj? Kakav odnos imamo prema Navaljnom? Kako ga kroz naše medije, ko je bio Navaljni? Opet to ne možeš da kažeš kroz naše medije, pošto ne postoje jedni naši mediji. A dobro, ajde, kako jedni, kako drugi, ako postoje? Jel postoji nešto što bi izdvojio kada je reč o odnosu prema Navaljnom? Pa prvo je činjenica da taj čovjek nije ubijen sad, on je ubijen kad je otrovan i sve ovo vreme posle toga kad su ga stavili u onaj zatvor koji se nalaze u polarnom okruženju, jel? Tako da ja tu nikakvu dilemu nemam. On jeste ubijen, pitanje da li je ubijen tog dana ili je sve vodilo ka tome i svima je bilo jasno da će se to dogoditi. E sad, kako ko izveštava o tome, to je opet stvar te podeljenosti i onako ih stereotipa, gde se ko nalazi i tako dalje. Odmah je krenula priča kako se ona baš tad obrela u Briselu na dan kad je naš on umro, kako je baš tad trebalo se obratiti i tako dalje. A zašto te to... Mislim, te teorije zavere, ja se izvinjam, stvarno na to ne mogu da se primim. Da, a to te sve pitam zato što vi u Ninu pišete i o Sanžu ovoga puta. Dakle, kada pričamo o Navaljnom, svi smo razmišljali, evo, pogledajte situaciju, taj čovjek je otrovan, pa se vratio, pa, ne znam, takav hrabar kakav je bio je rešio da menja Rusiju. Onda kada je umro ili ubijen, jel, ćemo recimo na našim društvenim mrežama videti fotografije njegove sa raznim tetovažama koje su nama pokazivale to da je on u stvari jel nacista. On je nacista i britanski plaćenik, a ona njegova kurovec se slika sa Šolerom. Pa to ti je dominantno u tim medijima. Vidiš kako, pa što odmah lepo to... Sve je objasnio. Mi kao izokola, idi, vozi, ovako, onako sve... Ne, ne, pa šta je, li ste to videli? Ali tačno to je taj citat. Naravno smo videli. Pa šta nas pitaš, zašto je to? Pa gde ima da je on bio borac za demokratiju u Rusiji, da je bio hrabar da se vrati iz Nemačke, iako su mu oni rekli
odmah ćemo te uhapsimo, jer se nisi odazvao na neki poziv sudije ili i to dok si se lečio u Nemačkoj, a vas nas briga što se leči u Nemačkoj. Iako smo te vi pustili da odeš u Nemačku, ali ćemo te uhapsiti. On se vrati. Da li je čovjek mislio da ga neće ubiti, da će preživjeti, da li je mislio da će kao Mandela da izađe posle 10 godina kada... Se nešto promeni, da. Se... A dobro, da li tako, imamo da li tako mislimo i da ubijaju, da li tako mislimo da taj Zapad, jel, ubija i Assangea? E pa šta? Ne znam, evo kaže ovako glosa u Londonu, odakle se zahtjeva istraga o Navalnom. Redko koji političar je podigao glas za Assangea, kome se upravo u tom gradu sudi. Možda je to najbolja slika sveta koji se sve više deli na granicama ukrajinskog rata, izraelskih napada na Gazu, strahova od ekonomske krize, nadiruće moći veštačke inteligencije i tako dalje. Pitala sam te, da li Zapad ubija Assangea? Da li Zapad ubija Assangea? Pa... Isto ko što je... Pa, nekako ga nisam video na tom polarnom krugu i dalje. I nekako mi se čini da se nešto po sudovima to dešava. Jel' tako? Dobro. Sad očekujemo. I reaguje javnost. Suda. Tamo reaguje javnost, jel? Ali smo isto vidjeli fotografije Assangea, u kakvim je uslovima. Nisam ja srećan što je čovjek u zatvoru. Australija se buni i tako dalje. Ja čak verujem da ga sud britanski neće izručiti. Jer britanski sudovi ne izručuju u Ameriku tako često. Vrlo retko, zato što smatraju da su uslovi u američkim zatvorima lošiji nego u britanskim. Meni se čini... Ja isto delim mišljenje do nekoli kao i ostoja. Da ga neće izručiti. Ali, mislim, ne možeš ti to da porediš. A posebno ako možeš da dobije smrtnu kaznu. Da. Šta ne možeš da porediš? Da je čovek... A ne možeš da porediš sad... Pa malo, ovog su prvo malo otrovali, pa su onda jedva izvukli. Brutalnije je, da, normalno da jeste, ali... Kao kompanija American Express, ne možeš da porediš. Ima sudove, pa tamo hoćemo njihovu karticu, jel tako? Sa onim što se tamo dešava, gde ne može... Ponavljam, nisam srećan što je čovjek u zatvoru uopšte. Gde Putin odlučuje ko sme da se kandiduje. Zbog toga prosto mislim da to... Nisi srećan, ali misliš da ima... Ne, mislim da ne treba da bude u zatvoru uopšte, da budemo jasni. Da nije pravda uspostavljena na slučaju Assangea i pravni sistem ili jest? Pa što kaže, znaš, jedno je pravo, jedno je pravda, nije isto. Za razliku od Navalnog, on je pobegao iz Amerike i tamo ne želi da se stavi pod... uslovno rečeno jurisdikciju američkog pravosuđa, a Navalni polumrtav kad je ozdravio i rekao vraćam se. E sad, možda je Assange pametni ovaj gluplji kako su završili, ali to nije meni da sudim. Ja bih sam pomenuo, tek jednu stranu nazad vratiš Nina sa ovog Assangea i tu imamo veliki tekst o ukrajinskom ratu i ono što bih ja izdvojio je ratni dnevnik Aleksandra Vasovića, našeg super kolege i prijatelja Vasketa, koji radi za Reuters i koji je dočekao početak rata, ga je sačekao taman u Mariupolju i to je nešto što najtoplije preporučujem da se pročita u ovom broju. Znači, prvi dan rata iz pera Aleksandra Vasovića je ono nešto što je jako zanimljivo. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala vam mnogo na analizi, hvala što ste došli. Hvala tebi na poziv. I da vidimo kakva pravda će nas zadesiti. Je može od toga American Expressa nešto da naplatite sad? Da. Tu sad ide pravo i pravda. Kad diplomate mogu da imaju u izveštaju metafore kao što je teren se nakrivio. Da, što ne bismo mi mogli malo u medijima. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.